Ty už první kár. Samo nam i tražiću, nemaš ništa. Samo nam njega tražiću, može? Onda ne trebaš namiješati. No. Okay.
Znači ne može. Nisam feature, nego ovaj random to. Ovo kao feature? A, čisto se može, da. Ovo je literar. On je Boogie Man. On je, gledaj, Ivan Modesto. Kurac. Šta je to?
može spavati, ja moram malo niti život. Aj sa pijatom s njima. Pičer, samo stoje ekipa i gleda je to dobro. Najbolji pičer je bilo ono finale. E, ono finale bilo prvo, sada sam ljubio postale ove oversize-ane kratke. Počeo uzeti. Ovo može ovako paziti. Jel postoji JD? Da. Ne znam, jel imaš ovakve policice ono? Imaš ti? Ko ovo dobi? Niko nas vidio. Još uvijek ne mogu. Ušte, ako će ti revo, je. Samo na svojnje. Imaš sad 400. Ovo što ti 1000. Na plaću? Znači na nogu.